Aleksandar Nikolić i Filip Car posvađali su se zbog njegovog dobacivanja, a nakon toga je usledio i raskid. Želim da znam na čemu sam sa tobom. Radiš neke stvari sve učestalije. Rekao si da bi ona čula, rekla je Aleksandra. Evo rekao sam, hoćeš da odem da joj kažem, rekao je Car. Znam kad nešto radi namerno, nisam idiot, rekla je Aleks. Popuši K, nemoj mi razgrabanja po kući, da ti ja ne bih objasnio na brutalniji način. Ti si gora, Maja je za tebe super, rekao je Car, dok je Aleksandra vrištala. Ajde dođi mangupe, ja te se ne plašim, rekla je Aleks. Sad smo raskinuli, rekao je Car. Samo se nadaj, evo ja ti kažem da smo u vezi, pa nećeš me se rešiti, pa nećeš, rekla je Aleks. Rešavao sam se malo većih frajerki od tebe, kraj. Koja me bude udarila, masakrirat ću je. Neću da trpim ceo život da me žene šamaraju i tuku, rekao je Car.